Ja i Sidorica, eto tako, sad ću podeliti s vama moju tajnu. Onako kao mali dečačić, onako uplašen. Shvatio sam da postoji u meni neka umetnička crta, ali nemoj pogrešno da me shvatiš, ne u smislu zidanja i vajanja, to je tako disgusting, onako. Što disgusting? Jebo čovjeka koji ne zna zid nazidat. Ja sam na bauštelu proču prvo, tam sam radio, tam sam počeo pjevat. Kažu oni, ajde ovo ripi ko vo. Ja sam prehlađen večeras, nije ovo ni upola snage koliko ja znam. A to je bilo, da moj pit onaj. I ja zatavaram kafane po Beču. Kućo moja, kućo na Greču.